3 na 6. To je to, GG. Ma kakav GG? Kraviću, sam si na njih petero. Ovo ako dobiš, ja ti doniram. Brate, čekaj da se... Opa! Ajde, ajde, ajde. Ne! Aj, misli parama, misli parama. Jaaa, sjajan flashbang. Dobro. Pazi ti ovo, rad ne mogu! Ne, za malo donacija. Brate, za malo donacija, Marija, ništa, bit će prilike. Za malo donacija. Well played, stvarno.